100 vukova. Grigor Vitez. U šumi je bio Jova, tamo gazao, šalabazao, a kad se vratio, svima je kazao: vidjeh ljudi 100 vukova, zubi strašni, oči sjaju, pa urlaju, zavijaju. 100 vukova, oho, nije valjda ravno 100? Ne baš ravno, reče Jova, ali 60 i 50. Bilo je vukova, zubi strašni, oči sjaju, pa urlaju, zavijaju. Nemoguće, jer 50, druže moj, 50 je velik broj. Možda nije baš 50, ali 20, možda 10. Prebrajati ih nisam mogao, bilo ih je mnogo. Zubi strašni, oči sjaju, pa urlaju, zavijaju. Ma ni 10 nije bilo, to se tebi pričinilo. Baš kroz šumu, lišće, granje, promagliše da li manje ili više, tko da zna. Ali jasno vidjeh 2, zubi strašni, oči sjaju, pa urlaju, zavijaju. Ma ni 2 ih nije bilo, to se tebi samo snilo. Ali ja sam im štropot čuo, nešto tamno projurilo, vučijeg je roda bilo. Sigurno je bio miš, crni miš ili niš. Vidio sam nešto šušnu, nešto šmugnu. Šuma gusta, ne vidiš, može bit šušnu, šmugnu. Poveliki miš.